Devojčicu iz Srbije u Grčkoj ubola otrovna riba. Dete vrištalo od bolova. Tako glasi naslov vesti koje je zabrinulo sve. Šta se tačno desilo na letovanju u Grčkoj? Da li je nju zaista ujela riba zmaj od čijeg otrova može doći do paralize govora? Šta je tačno istina? To će nam reći otac devojčice Aleksandar, koji nam se uključuje u program. Dobro jutro i hvala vam što govorite za jutro na prvo. I odmah da vas pitamo kako je ćerkica, to je ono što je najbitnije sada. Ma, ona je super, već sledeći dan je bila jako dobro, tako da nije to tako baš bilo strašno. Bilo je strašno u tim prvim trenucima. Znači, kad je ona nagazila na tu ribu, bili smo na plaži Tranija Mudea i desilo se, kad je izlazila bukvalno iz vode, zgazila je u plićaku na tu ribu i počela je da vrišti, baš jako da vrišti od bola. Ja nisam znao šta se dešava, nije mi bilo jasno da toliko vrišti, rekao da li se posekla, da li je šta se desilo. Pogledao sam nogu i imao sam tu hladnu vodu, isprao sam vodu. Međutim, na sreću tu je bio jedan dečko, spasilac, koji je tu spasilac na plaži, i rekao nam je da je to dragonfish, ta otrovna riba na koju je nagazila, i rekao nam je da stavimo nogu u vruću vodu. Znači, stavili smo nogu, čim smo doneli iz kafića nekog tu obližnjeg vruću vodu, njoj je bilo mnogo bolje. Ona je stvarno vrištala od bola, to je strašan bol, nesnosan bol. Rekla, ne mogu da izdržim. Koliko je trajao taj bol? Pa trajao je, to su bili minuti u tim trenucima, ja sam nisam znao šta radim, kažem, ispirao sam hladnom vodom, pa možda 5-6-7 minuta, dok nije nam on rekao to, dok nismo doneli tu vruću vodu. Posle toga počelo je sve manje i manje, bilo je sve bolje i bolje. Znači, ona je bukvalno vrištala tada u prvim trenucima, rekla, ne mogu da izdržim od bola. Ali bilo je manje, sve manje i manje i... I zvali smo odmah doktora tu iz Nikitija Fundukisa, koji nam je rekao da što pre damo neki antialergetik i brufen. I odmah smo otišli do smeštaja, dali joj to u terapiju i njoj je već bilo bolje, znači manje je bolela noga. Sutradan već bilo je dobro, malo imalo bolove na dodir i to je to. Bilo je malo otekla noga, doktor nam je rekao, a u slučaju nekog početka nekog gušenja ili nečega, da ga odmah nazovemo u toku noći. Međutim, na svu sreću nije bilo tako strašno. Toga ne bilo dobro, rekli ste, to je trajalo 5-6 minuta, verujem da je njoj isto tako i vama to delovalo kao 5-6 sati i bitno je da je na kraju sve u redu, a eto, da li vam je i taj spasilac i doktor, da li su vam rekli da su takvi slučajevi česti tu? Pa nije to tako često, doktor je rekao da se to dešava jednom mesečno možda, znači nije to tako često da se dešava. Nije to samo u Grčkoj, znači ta riba postoji i u Jadranskom moru i u Crnoj Gori i svugde to možda se desi, znači da ne zvuči to sada kao antipropaganda za letovanje u Grčkoj, svugde može da se desi, da se zgadi, čak i kod nas u Srbiji postoji neka otrovna riba. Mnogi ljudi su se javili na naš post, pošto je supruga postavila post na jednoj grupi Grčka info i onda su novine Blic prenela i tako je u svim novinama bukvalno to osvanulo da je devojčica ubola riba, je otrovna riba, tako da kao pompezan naslov, ali nije to bilo tako strašno. Mada kažu da odrasli mogu mnogo lakše deca podnose to nego odrasli. Znači, čak može da izazove infarkt ako je neko srčani bolesnik, jer to je ona ispušta otrov kroz te bodlje, kad nagazite na nju. Da, zato sam vas i pitao šta su rekli, da li je toliko često. I kažite, eto, vaš savjet svim roditeljima ukoliko ili bilo kojim ljudima ukoliko se nađu u nekoj sličnoj situaciji, kako da reaguju, eto. Pa to upravo zato i supruga postavila tu objavu na grupi da
da bi ljudi znali ako se to desi šta da rade i da malo pripaze, znači da kupe deci sandalice one, ili patikice, tako da upravo i to bio cilj tog posta na toj grupi. Znači, vruća voda je najbitnija da se ima, negde da se stavi flaša vode za svaki slučaj, možda u kola pa će se ugrijati dovoljno, ja mislim, da bi ovaj, bilo dovoljno za ublažavanje bola. Hvala vam mnogo što ste se uključili jutro na prvu i eto, drago nam je da je ćerkica dobro i da je nastavila letovanje bez problema. Jeste, super, već bilo bolje. Hvala. Hvala vam mnogo.